Pozdrav svima, ja sam Trba, ovo je moja devojka Tijana i danas naručujemo neku kuvanu klopu. Inače, dok vi ovo gledate, mi smo u Budimpešti na Ziget festivalu, jednom od najvećih u Evropi. Moj Instagram možete da pratite ovde, a u narednom periodu nas čeka sve zanimljiviji i zanimljiviji sadržaj. Tijana je lav, ja sam apparently bacom, šta sam, jesam medved? Ti si majmon jebote. Ćao, ja sam Tijana. Ja kao i dosta vas, pretpostavljam, živim sama. I volim da naručujem dosta klope, pogotovo kuvanog jer je to nekad neophodno. I mislim da bi bilo cool da danas eksperimentišemo po pitanju kuvane hrane. Tako da, hajde da vidimo recimo da se topi. Ajmo prvo da uzemo čorbu, mislim to je kao osnovno kuvano jelo. Šta ćemo uzeti u čorbi? Imaju paradajz čorbu, teleću čorbu i piliću čorbu. I piliću supu. Pa je probamo paradajz čorbu. I onda ajmo da pređemo odmah na ovaj prvi odjeljak, a to je ta kuvana klopa. Šta imaju? Čorba s pastarskom basicom. Gde ćeš bolje, a? Sjajno. Jel ti gotiviš musako? Onako, ali iskreno probala bih. Znači tu dobiješ lepinju i dobiješ 500 grama s nekim prilogom. Aha. Ti nisi neki fan musaka, ja? Pa ono, samo kad moja tetke, babe. E pa sad moraš! Punjene paprike s prilogom, a? Šta? Pa nećeš srpski. Punjene paprike sa prilogom 380, ali ti možda ne uzmeš prilog jedno ti 90 dinara manje, tako? Hajde, šta će nam prilog? Šta bi ti? Jel ima neka bečka šnica? Ali pileća. Bečka šnica s prilogom? Ima bečka... Pire krompir. Ok, pire krompir. 370 dinara. I ajmo za kraj da uzmemo tipa, evo, gulaš sa junećim mesnom s prilogom. Ajde uzmemo i tu pire krompir jer imaju pire krompir, beli pirinač, integralni pirinač, pomfrit, šargreb. Gde smo mogli da uzmemo priloge, uzeli smo pire krompir, sem kod punjenih paprika jer ko će da uzmemo. Punjena paprika je punjena paprika. To je to, a mi trenutno u korpi imamo šta? Paradajz čorbu, čorba s pastarskom kobasicom, musaku, punjene paprike bez priloga, pileću bečku šnicu sa prilogom, gulaš sa junećim mesom, isti sa prilogom i sve ukupno 1949 dinara. Oni kažu da će porudžbina stići za 60 minuta. Tako da je ostalo samo da sačekamo tih 60 minuta. Klopa je stigla, bilo mi je potrebno 69 minuta, što je više od onoga što su najavili. Da imamo snimamo prve kese. Ajde ti polako prihvate. Ovo su lepinje, izgledi odavde šta ima. Tu je pribor, samo kaši. Pire krompir, paradajz salata. Šta je ovo? Ovo je bečka šnica, čini mi se. Tu su mali bibili sto, a? Da. Šta je ovo? Ovo su dve punjene paprike, čini mi se. Znači upakovano u plastične kutije, a onda, na primjer, ove punjene paprike su obvijene najlonskom folijom. Isto tako upakovano, aha, ovo je juneći gulaš. Idemo na sledeću kesu, evo ga račun. Još jednom lepinja i još jednom lepinja sa svim ovim... To je cool. Evo, na primjer, pogledamo kutiju. Ovo je, šta je ovo? A, ovo je čorba s pastarskom basicom. Dobro zapažanje, evo je musaka. Ima 1000 noževa, svega. Znači, dobili smo brda pribora. U svaki ovaj obrok kuvani koji smo naručili dobili smo po jednu lepinju i dobili smo so biberi, tako te gluposti, tako? Da. Dobro, što se toga tiče, to je cool, što se pakovanja tiče, onako, sve u plastičnim kutijama i, na primjer, kao ova, ono, totalno sjebana, ajde ja ću ovo sjebana, A čekaj, jel negdje, jel kao okej kutija ga, nije iscurao? Nije, ne, ništa nije iscuralo, sve je cool. Ovo su dva pire krompira koje smo dobili kao priloge, pa da probamo. Krompir pire je pomešan sa puterom, jako je slan, baš je lep, vidi se da ima dosta mleka. Da, lep je, mislim i ukusan je, nije onako taman kako treba. Čak i gust. Nije gromidest. Njega možete naručiti posebno, mi smo ga naručili u obroku. Idemo dalje, ovo je gulaš juneći. Izgleda mi primamljivo tako kad, mislim, razumijem da to treba, ali... Znači, izgubiš apetit kad vidiš da je nešto upakovano ovako. Možeš se cimaš. Prvo što ćemo uraditi, izmerit ćemo temperaturu svake klope, tako? Da. Hvala. Temperatura junećem gulašu je 46,3, preko smo izmerili na početku. Sad ćemo izmeriti i težinu. Težina je 486. Koliko treba da je? 500? 500, da. Čemo da probamo. Neće hvala. Meso je mekano, ovo je sve tečno i jako lako se razdvaja komad od komada, ali je sve puno ulja. Previše masu, sad kad sam uzela malo više tečnosti, baš sam se umastila. Okej,
nekako, mislim, dovoljno je slano, ukusno je. Da, ukusno je. Znači, on je čorbast i ta čorba je puno ulja, ali generalno meso je skroz super. Da, sa hlebom je cool, sa hlebom je cool, onako možeš dosta se zasiti. To je bio ukusan gulaš koji na prvi pogled vas odbija. Sad ćemo probati musaku. Temperatura koju smo izmjerili na početku 36,7. Sad ćemo vidjeti koliko je teško. 459 grama, opet malo manje nego 500. Totalno bezukusno. Odvratno. Deo sa mesom je bezukusan, deo sa jajima je bezukusan, deo sa krompirom je bezukusan, deo sa sirom je bezukusan. Ne, sve okej, mislim, Mesa ima napunjen onako je... 20%, ali što se ukusa tiče... Ne, napunjena, ako hoćete baš da se zasitite, mislim, ima svega veliko je, ali potpuno je bezukusno. Jedino uz neki sos ili uz nešto, neko dobro piće. Ali ne bih vam preporučio da uzimate, da se zasitite s ovim. Sljedeći na redu je čorbasti pasulj sa kobasicom. Ćemo da imamo koliko je težak. Težak je 611 grama, a trebalo da bude 500, tako da smo ovdje dobili 100 grama više. Znam, izgleda privlačno. Pasulj kobasulj, sad ćemo probati. Ne, ali što se to osjeti? U pasulju ima dosta sirća, tako da je nekako kiseo. Delimično je gust. Šta je ovo? Neću ovo više da jedem. Lepo je kuvan, tako da je mekan. Šta je ovo? Puno je sirća. To je sirće. Cijela pasulj je napunjen sirćem. Lepo je on kuvan. To nije normalno za mene. Pa nije. Ali je previše začinjen tim sirćem, pa ćemo da probamo ovu kobasicu. Totalno bezukusno, ali apsolutno nema ukusa. Kao neka veštačka tvorevina. Za ljubitelje pasulja ovo nije normalno, mislim, nije nekako onako pravi srpski pasulj, nego je nekako, verovatno kad bi mi sami skuvali ovo bi ovako izgledalo. Idemo dalje. Da, to je bio jedan tužan pasulj. To je bio jedan jako tužan pasulj. Ajmo da probamo punjene paprike. Meni danas nije dan. Pre nego što krenemo sa isprobavanjem punjenih paprika, na početku smo izmerili temperaturu. Temperatura je 50 stepeni,4. Težina je 449, što je nekih 50 grama ispod onog što su neori. Da, sve nešto... Sve nešto malo. Ovdje je danas nešto i u redu. Ovaj gore, danas nešto pomenjemo, majko. Proporcionalno mesa i piri. Paprika je lepo pečena, unutra ima proporcionalno pirinča i mesa, a? I se tebi sviđa? Mislim da je ovo za sada najbolje. Punjena paprika je dovoljno kuvana, lepa je, slana je. Paprika je super ispečena. Možda je gulaš bio malo bolji zato što je bio slan. Gulaš mi je u stvari definitivno bolji. Ne volim ovu kombinaciju ovog mlevenog mesa. Da, to ima u punjenoj paprici. Da, ali ovo je nekako previše obično. Previše bezukusno. Ništa nema tako nekako specifičan ukus da kažete ovo ima ukus ovoga, ovo ima ukus onoga. Da, ali zašto ja ne volim punjenu papriku, a više volim sarmu, zato što sarma ima taj kupus koji daje, koji kisio. Koji je kisio, da. Ovo je punjena paprika, meni je punjena paprika potpuno bezukus. Zato postoji taj sos, taj saft, kako se zove. Da mu da malo da kisi, to je kao... Možda bi trebalo da bude malo slaniji, ali okej. To okolo ustane kao neki paradajz sos. Da. Pa da. Idemo dalje, znači paradajz čorba, na početku smo merili temperaturu, temperatura je 42,3. Merimo je, paradajz čorba je teška 374 grama. Što znači šta? Pa mislim na sajtu je pisalo 250 ml, sad kad se to pretvara, bla bla bla, u principu to je to, nije manje. Da, okej. Verovatno. Mislim da to ima dosta. Ima mnogo ulja, a po sebi što ti ima? Retka je supica, čorbica. Nije toliko retka, a nije ni gusta. Da, nije ni gusta kao što zna da bude paradajz čorba. Da. Začinjena je, znači ima... Nekog sitno secanog, tuc. Ima sitno seckanog povrća, pa začina, ali mislim... Da, to je u principu bosiljak, mislim vuče na vegano, ali to je neki bosiljak i peršun. Ali ima nešto seckano. Koje boje? Ima isto sitno seckane šargarepe, meni onako, nije ništa specijalno. Mislim, meni se sviđa, ja bih jedan naručila. Ovo su moje devojke, to je bilo skroz cool paradajz čorba. Idemo dalje. Sljedeća je bečka šnicla, kad smo merili temperaturu na početku, temperatura je bila 52,4, upakovana, Bože sačuvaj, da izmerimo koliko je teška. Čekiš, koliko je teška?
Piše 500 grama bečka štica s prilogom, a sad ne znam da li oni računaju da stavimo i prilog tu, ako stavim i prilog tu, možda i ispadne. 492, da, možda stvarno misli s prilogom, jer ovako 187. Kako su oni znali da ćemo mi baš da uzmemo pire krompir. Ajmo da probamo bečku šniclu. Ajde, uzmi. Definitivno nedovoljno slana. Da, nedovoljno slana, mada je lepo pohuvana. I lepo je meso. Lepo pohuvana, ali baš nije slana, baš nikako nije začinjena. Ajde, daj mi pire krompir da probam. Ne vjerujem da ga baš nisu posolili zato što su uzeli pire krompir. Sigurno to nije razlog, ali znam kad malo uvrčiš. Nije to to. Nije to to. Bečka šnicla, lepo pohuvana, debeli sloj mesa. Lepo je napravljen. Meni se ne sviđa. Ali to nije pravi ukus bečke pileće šnicle. To je to narode. Ovo je sve od toga što smo naručili. Idemo na ocenjivanje. Vreme dostave. Procenjeno vreme dosta je bilo sat vremena. Oni su na tih sat vremena kasnili 10 minuta. Da, zbog toga ocena 2. Inače oni imaju restorane u Nušićevoj i u samom centru grada. Cijene su malo skuplje nego što bi trebalo. U odnosu na kvalitet hrane, cijene su previsoke. Mislim, zbog veličine porcije daćemo im 3. Što se pakovanja tiče, ništa se nije prosulo i jeste im jako dobro. To su jedine pozitivne strane. Jako loše upakovana hrana, plus gramaža je bila često manja. Ja mislim da je realna ocena 2. Da. Prelazimo na klopu. Pire krompir je bio dovoljno slan, dosta mleka i putera, nije bilo gamunjica, bio je dovoljno gust koliko treba, ukusan, ocena 5. Sljedeći smo jeli gulaš, juneći gulaš je bio cool. Meso jako dobro spremljeno i bilo je ukusno, jedino je bilo previše ulja i zbog toga dajem ocenu 4. Što se muzaki tiče, ja mislim da bezukusnije jela nikad nisam jela. Znači, ne mogu da verujem ljudi što smo mi probali, što su mi stavili usta. Previše suvo, previše bezukusno, krompir se raspada, sir i jaje, bože sačuvaj. Niti je bilo jestivo, niti zanimljivo, niti ukusno. Mi mu svaki dajemo keci. Čorbast pasulj sa kobasicom. Pa da, bio je čorbast i pasulj je bio dobro raskuvan, a kobasica kao veštačka tvorevina. Bilo je i prepuno onog sirćeta, ja stvarno ne znam šta uopšte sirće traži to. Da, realno svačija baka i svačija keja može da spremi bolji pasulj. Plus, odite u prodavnicu, kupite onaj pasulj što se podgreva, gotova jela i bit će sigurno ukusnije. Mnogo ukusnije, 100%. Ocena za pasulj, bolje. Sljedeće smo jeli punjene paprike. Paprika je bila lepo pečena, meso lepo skuvano, sve je bilo u redu, ali nekako ukus nije baš bio zadovoljavajući. Da li je bilo do začina ili nečeg drugog, ja stvarno ne znam. Da, ali definitivno ja sam bolje punjene paprike jeo u životu, sigurno. Mislim da je mleveno meso ovdje najslabija karika, punjenje mora da bude bolje kod punjenih paprika. Zato mi dajemo punjenim paprikama 3. Bečka šnicla. Ok, spremljena, ali neukusno. Ocena realno 3. I na kraju smo klopali paradajz čorbu. Ona je bila super začinjena, dovoljno slana, dovoljno gusta. Za nekoga ko voli paradajz čorbu, ukus je bio skroz u redu. Trvi je malo pokvarilo utisak previše ulja, tako da ocena 4. To je to ljudi, ako vam se sviđa video, lajkujte, subscribeujte, linkovi su vam dole u opisu. Čeka nas sve zanimljiviji materijal, tako da stay tuned i uživajte. Ćao!